Pogotovo ne sa tim karticama. Vjeruj mi da neće. Vjeruj mi da neće. Vjeruj mi da neće. Znaš kad ćeš dobiti to? Znaš kad izađemo napolje i kod advokata potpišemo sve šta kome ide. Evo ga. A te kartice, mene filovanje troši ti svoju karticu pred ulazak u reality, a ja ću ostaviti na svojoj, evo ti kurac. Pare nisu ostale na kartici. To je deo mog honorara. Ma nemoj. Dio tvog honorara. Kako te znam. Ja ne moram da te gledam da bi znao. Ti nećeš moći da živiš dok ne budeš kao Miljana. Da tražiš deo para. Kako si jadan kao Čale da ode po kartice, po telefon. Sitna si duša i uvek si prebacivala za sve. Zato što su sve moje šifre na svom telefonu. To radiš. Ti daš samo da bi mogla da zameriš. Sad ćemo se tužiti pa ćemo preko suda da vraćamo telefone i kartice. Mimo toga ništa. Danijele, tebi se obraćam kao tvoja najbolja drugarica. Ni slučajno da nisi dao telefon i kartice dok ne dođe do tužbe. Što? Pa to je moje, to je moje, šta ti imaš tim? I moje šifre koje ti nećeš koristiti. Lijepo ćemo na sudu šifre da raspodijelimo sve koje imaš. Mani se meni, te namazane politike, sa mnom to nećeš voditi. Moje kartice su u mom telefonu. Filipu rekla šta se nalazi u tvom telefonu i šta se nalazi na našim karticama. Tako da nećemo o tome da pričamo. Ja sam znala da će doći do ovog. Šta se nalazi u mom telefonu? Ali sad idemo na sud, pa ćemo na sudu da sve ovaj rešava. Šta se nalazi u mom telefonu? Ja ti kažem, evo sad vidi, nisam s tobom pričala ozbiljno. Šta se nalazi, ne možeš sa mnom ozbiljno da pričaš. Šta se nalazi u mom telefonu? Telefon nećeš dobiti, kartice nećeš dobiti kao ni ja sve dok ne dođemo do suda. Bankovne kartice to je već uzeto, to je rečeno preparano. Ne, ne može. Ne može biti uzeto nikada, vjerujem. To su moje kartice. Nikada ne može biti uzeto, jer si ti smeće koje je meni reklo, ajde kupi ovo, kupi ono, a ja ću ostaviti na svojoj kartici pare, znaš. Tako da to što radiš je jedno, a ja ću sad reći u emisiji zašto to radiš. Da bi poklon od tvojih roditelja bio potpun, ta kartica se pržila. Molim, nemoj biti bezobrazan. Nemoj samo biti bezobrazan. Ti ćeš moje roditelje opet da spominješ. Ja mogu da spominjem kad ja hoću. Opet spominješ. Da, ja ih spominjem kad ja hoću. Koliko je moj otac tebi pomogao? Koliko je pomogao? Koliko je pomogao? Šta moj otac ti je učestvovao u poklonima, jel? Kuća uzimaš, auto uzimaš, tedi uzimaš. Šta imaš sa mojim karticama? Evo ti, uzmi telefon. Kartice nećeš dobiti, a ti hoćeš kartice, ti mi pare, Miksi. Sve ćemo da uzmemo zajedno i ići ćemo na sud. Znaš da nećeš uzeti ništa? Jer kad te bude tata nazvao, znaš da nećeš ništa uzeti. Koji tata? Tvoj. Moj tata kad me bude nazvao. Znaš da ćeš biti nulirana. Nulirana ću ja da budem. Pa ja nulirana nikada u životu ne mogu da budem. Ja ti ozbiljno kažem, sve ovo što si sad rekao, preko suda ćemo završiti. A šta ti ima, mi smo se razveli. Nismo se razveli, mi još uvijek. Ti sa mojim honorarom nemaš, šta ti imaš mojim honorarom? Mi sad idemo na imovinu i sve ostalo. Imovina me ne zanima. Kuća, tebi, auto, tebi. Telefon koji ti posjeduješ, posjeduje moje šifre i moje sve što je na polju. Isto tako karticu koju si me ti naveo da trošim svoju karticu. Nisi ti potrošila te pare. Ostalo ti 70.000 dinara, kod tebe 70.000 kod mene. 70.000? Da. 70.000. 700 eura. 70.000. Koga ti zajebavaš? Koliko si digla u kešu? Koliko si digla u kešu? Nećemo tako. Šta nećemo tako? Nećemo, kunem ti se. Ja ću sad da idemo preko suda. Preko suda idemo, ne može. Ankica, pa da. A sad ću biti gora od nje. A sad ću biti gora. Ja sam rekao da si ti meni rekla ćeš mi uzeti sve pare. Sve uzimaš i hoćeš na lulu da me staviš. Znaš zašto? Bezlična si. Ne, kunem ti se centa ti uzeti. A što bi se ti tužila sa mnom? Oko čega se tužiš? Zato što radiš to što radiš. Oko čega da se tužiš? Kakvi 20.000, dajmo. Oko čega da se tužiš sa mnom? Koliko? Ilja u 2-3 eura. Da to rešim. Ti misliš da bi ja tvoje šifre dao nekom od Instagrama? Ti misliš da bi ja to uradio? Da. Da, mislim da bi to uradio. Misli? Da. Bože, svašta. Neću, evo sad bez suda neću ništa, znači telefoni će biti ispred sudije i tu ćemo da rešamo. Ja, polirantkinjo, ne. Ne možeš to kao tata, uzmi telefon. Dobro, evo ovako, uzmi kartice. Neću uzeti kartice. A što? Pa što kad ti treba telefon? Neću uzeti kartice. Bojiš se para da uzmem. A neću, zato što si me navukao pred ulazak u reality. Ne, nisi ti potrošao ništa para. Pa možemo o tome da pričamo. Hoćeš da pričamo o parama? Hoćeš da pričamo o parama? Ja neću pričati. Hoćeš da ja pričam o parama? Pričaj ti. Hoćeš da ja pričam o parama? Ajde pričaj. Hoćeš da ja pričam o parama? Ajde pričaj. Sešćeš tamo, nemoj da se smeješ. Te fore što se Filipu desava sa mnom se nećeš smejati. Ja se ne smejem. A ti pričaj. Sitna si i mizerna. Nula i to je ono što ti radiš. Nosi sve. jasno. Ali ovo što ja zaradim ovdje je samo moje. Ja ti to neću uzeti. Oću, što imaš problem s karticama? Što hoćeš moje kartice? Što hoćeš moje kartice? Što se plašiš uzimanje? Pa nećeš moje pare. Jel ja učestvujem u tvom novcu? Ne. Ne! Ne, ne, ti sebe seksualno zadovoljavaš tako da učestvuješ samo u svom novcu. A ti kao si meni ovo, a ti si ovo uradila zbog mene, evo, ona je ovo uradila da bi ja zaradio, šta jebeš se da bi ja zaradio u reality, ti si kurva, zbog toga te naziva si kurva. Ne, ja te pitam. Ti si sve ovo da bi ja zaradio pare. Jel ja učestvujem u tvojom novcu? Ne učestvuješ u mom novcu. Ja ti neću novac uzeti. Ti u mom novcu nisi. Ti si u šaragama i sa mnom nemaš ništa. Ja sam bio u suzama. Sa mnom nemaš ništa. Ja učestvujem za sebe, ti za sebe. Naravno, što si se uplašio, neće ti niko uzeti. Nećeš mi pare dirati. Pa nemoj da budemo Miljana i Zola da potpisujem ugovore, ti niko neće uzeti ništa. Ti hoćeš da uzmeš pare. Pa ti hoćeš da uzmeš pare. Pa ne, pa ja znam. Pa ti si gospođa. Ne, ali evo ga, lažni moral. Lažni moral, lažno sve. Lažni moral. A da, nećeš uzeti ništa. Žabe, nećeš uzeti ništa. Što ti u dubini duše znaš ko sam ja i šta sam ja. A sve ovo što pričaš ovdje i predstavljaš je tvoj lažni moral. Ne, zato sam rekao da se uzme telefon i kartice. Neće uzeti. Da, hoće. Neće, idemo u sud. Ja kažem Davidu, e sad Davidu kažem, idi pokupi i upadnite tamo momku u kuću. To kažeš. Ja kažem, upadite u kuću, stoje moje lične stvari sa karticama, upadite u kuću. Ako ti iko bude prijetio ili bilo šta, prijavi. Evo, ako prijavi policiji nestanak mog telefona, bankovnih kartica, ja ću otići, sad ću izaći kroz prozor da kažem gdje je šta. Bože sačuvaj, ovaj momak nije normalno. Neće mene niko zajebavati ovdje, te stvari ćeš se riješiti odmah sada. Dejane, to se ne rešava. Dejane.